A je to izmislila? A evo ukrasa za moju bebu. Moje auto će biti najlepše na svijetu. A roze je moja omiljena boja. Dakle, ogledala i sve ostalo će biti roze. To je to. Izgleda predobro. Na diskove ću zalepiti srca, a na vrh ću staviti uši. A crvene usne i dugačke trepavice će učiniti moju malenu još lepšom. Oho, vidiš šta je Lili uradila? Stanite, devojke, a šta ću ja? Bravo, Lili. Tvoj auto je sad tako mekan. Cool. Hvala. A vidiš, Mike, moj auto je bolji. Pa ne, to još nije kraj. I ja ću sebi naručiti ukras za auto. O, super, stigli ste na vreme. Da vidimo šta su dovezli. O, crna boja u spreju. Da, to mi treba. Najbolja boja je naravno crna. Lili će otpasti vilica kad vidi moj sređeni auto. Super, baš mi se sviđa. Šta dalje? O, znam. Ove nalepnice sa vatrom su baš cool. Zalepit ću ih ovdje. A zlatni šilci će dati mom autu karakter. To je to. Završio sam. Oho, druže, svaka ti čast. Jesi čula, Lili? Što? Rano se raduješ? To je tek početak. Šta još nedostaje mom automobilu? O, tačno. Moram ukrasiti salon. Sad ću naručiti sve što mi treba na internetu. O, kako su brzo stigli. Ovdje ima toliko stvari. Super. Ove roze navlake i nasloni za glavu učinit će moj automobil ugodnim, za razliku od majkovog auta. O da, baš mi se sviđa da sređujem svoj auto. Obožavam sve roze. Moj volan će također biti mekan i sladak. Odlično. Par lepih detalja će stvoriti prijatnu atmosferu, a ove igračke će biti moji novi prijatelji. Zar to nije čudo? Ispalo je predobro. Oduševljena sam. Kako si to uradila, Lili? Oduševljeni smo. Ovdje možemo organizovati žurku. Što? Lili ponovo napreduje. Šta da radim? O, znam. I ja ću ukrasiti salon. Oho, kakvi moćni lanci. Obavezno ih treba okačiti negdje. Savršeno. Osim toga, imam još i lobanju. Stavit ću je negdje da se dobro vidi. Nešto nedostaje. Veće lobanje, da. Sad sam zadovoljan. Lili nema pojma s kim se takmiči. Mene ne može pobediti. Ostalo je samo da stavim ove navlake. Lepota. Ja sam brutalan i moje auto je isto brutalan. Završio sam, prijatelji. Dođite ovamo. Oho, nismo ni sumnjali u tebe. Svaka čast. Šta je to? Ne mogu da verujem. Oho, Mike ima tako dobar auto. Hej, Mike, a mogu li ući unutra? Kako da ne? Ne bih ušla ni da mi plate. Šta još da smislim? Tačno. Sad ću napraviti ovdje salon lepote. U gepeku imam sve što mi treba. Stavit ću ovo ovdje i ukrasiti ga šljokicama. Da, divno. Sad mogu šminkati devojke kad god poželim to. Devojke, dođite kod mene. Cool, to je odlična ideja. Možemo li se našminkati? Naravno, Mike to nema. Što? Kako si to smislila? Pa nema veze, znam šta da radim. I ja ću napraviti nešto zanimljivo. Nisam ništa gori od Lili. I ja neću imati neki tamo salon, već nešto mnogo bolje. Gdje su moji lanci? O da, to je moj stil. Oho, šta on radi tamo? I ja si mislila da ću odustati. Nema šanse. I ja imam dobre igračke. Pa čak i gumene oči. Kako vam se čini, prijatelji? Hajde, poslužite se kolom. Došli ste kod Majka. Hvala, Mike.
Ma nema na čemu. Jesi vidjela, Lili? Svidjelo im se. To još ništa ne znači. Za moj auto je potreban neki moćan čuvar. Smesti se udobno, druže, i čuvaj mi auto. Otići ću na kratko. Moj auto također treba čuvati. Dobro, što imam kuće? Prošetaj malo, dušo, sad će mama sve pripremiti. Tako će ti biti zgodnije. Hajde, nemoj me izneveriti. Čuvaj moju torbu, a vratit ću se uskoro. Jedan selfie. O, kako sam lepa. Sad ćemo ih opljačkati. Jao, vidi, je li to paš čuvar? Kako smiješno. O, da, ovo ću da ukradem. O, ovaj pas je mnogo veći. Bežimo odavde. Čujem lajnje. Šta? Nešto se dogodilo? O, ne! Opljačkali su me! Ukrali su mi torbicu! Jao, dušo, pa što ih nisi oterala? Bravo, druže! O, roze tašna! Hej, Lili, je li to tvoje? O, hvala, Mike! Nema na čemu. Drago mi je da ti pomognem. Vratit ću torbu na mesto. Bolje čuvaj, malena. Pala mi je na pamet zanimljiva ideja. Jel vas zanima kakva? Pogledajte ovo. Stavit ću igraču konzolu ovdje. O da, obožavam da igram igrice. A ovdje će biti vreće za sedenje. To je to. Sve je spremno za igranje. O, odlična ideja, Mike. Možemo li da ti se pridružimo? I mi hoćemo da igramo. To je tako zabavno. Šta? Jesu svi otišli kod Majka? Dobro, sad ćete vi meni vidjeti. Imam nešto što Mike nije ni sanjao. Svi će odmah zaboraviti na njegovu igraču konzolu i doći kod mene. Gotov si, Mike. Ovo je set za savršenu žurku. Bit će šokiran kad vidi to. Jao, pogledajte kakva lepa disko kugla. Neverovatno. Okačit ću je ovdje. Još par ukrasa i to je to. Završila sam. Neka zabava počne. Šta? Čujete li to? Kod Lili je neka žurka. Hajde da vidimo. Gdje ćete? A ko će igrati sa mnom? Žurka je ekstra. Jo, Mike je ostao potpuno sam. Nema s kim da se igra. Moram ga pozvati ovdje. Mike. Hoćeš kod nas? Naravno. A hoćeš li odigrati sa mnom? Hoću. Hvala. Idemo. U challenge-u veliki, srednji i mali tanjir. Šta ste dobili? Oho, to je Kinder jaje. Wow, Stefani, imaš tako veliko čokoladno jaje. O, zašto ja imam tako malo? Pa dobro, i dalje je ukusno. Sad ću ga probati. O ne, to nije čokoladno jaje. Pravo je. Kakav užas. Bobija, kakvo je tvoje jaje? Sad ću provjeriti. Nadam se da imam čokoladno. Treba pogledati. Oho, unutra su 2 čokoladna jaja. Probat ću ih. Jao, prava su. Šta? I ovo isto? Fuj, odvratno. Da li ja imam sirovo jaje? Onda želim da dobijem pile. Bobi, ne ometaj me, vidiš da sam zauzeta. Gotovo? Ko to tamo cvrkuće? Hajde da vidimo. To su oni, moji pilići. Kako su lepi. A ja sam vaša mama. Koje ime da ti dam? Ko će skinuti poklopac prvi? Angie, hajde, šta si dobila? Ju,
tamo je nešto smrdljivo, jel da? Angie neće da nam kaže. Možda će Stephanie reći. Jao, fuj, kako ćemo to jesti? Jao, kako smrdi. A šta je kod Angie? Dobila je veliku porciju. A šta je onda kod mene? O ne, imam najveću kakicu. Ko je to uradio? Jadan ja. Moram da se uverim da je to sigurno ono na šta mislimo. Čekajte malo, pa to je Nutella? Da, 100%. Prelepa je. Probajte. Daj, ja ću. Ako mi ne veruješ. I ovo je Nutella. Sad ću probati. O, da, odlično. Da li to stvarno Nutella? Naravno, mogu uraditi ovako. O ne, u stvari, čekajte. To je zaista Nutella. Dobro, onda ću sam pojesti svoju Nutellu. Stephanie, nisi lagala, to je prava čokolada. Angie, probaj ti. Šta si uradio? Fuj, odvratno. U stvari, čekajte, nije odvratno, to je Nutella. Hajde zajedno da jedemo moju Nutellu. Ju, odvratno. Ova riba tako smrdi. A donosim odluku da Angie jede prva. A ja? Ali ne želim. Juj, osjećam kako mi smrdi iz usta. Strašno. Završila sam. Sad Bobby, hajde. Uopšte nisam spreman. Ali možda će biti kao sa Nutellom. Izgleda grozno, ali ukus će biti super. Jao, ali miris je odvratan. Sad ću pokušati da joj vratim život. Živi moja ribo, živi. Stephanie, što se raduješ? Jedi svoju ribu, hajde. Svoju ribu? Ali moja je najveća. U stvari, imam dobru ideju. Završila sam kulinarsku školu. Sad ću spremiti svoju ribicu i bit će jako ukusna. Da, odlično mi ide. Super, ispalo je prelepo. Hoćeš li nama dati malo? Gladni smo. Jao, kakva lepa riba. Želim da probam. Miriše divno. A gdje je vaša hrana? Brojite do 3. Evo je. Da li volite nachos? Gledalci, napišite u komentarima da li ga vi volite. Vidim da su Bobby, Angie i Stephanie jako oduševljeni. Bobby, ti si nažalost dobio najmanju porciju, ali to je dalje ukusno, ne brini. Dok vi časkate, ja sam skoro sve pojela. Što me tako gledate? Neću vam ništa dati. Bobby, ti počinješ. Dobro, sad ću. Poješću ovo veoma brzo. Nisam čak ni ukus osjetio. Nešto mi se zaglavilo u zubima. Stephanie, hoćeš dati meni malo? Ne, pitaj Angie, ovog ni meni neće biti dovoljno. Obožavam nachos. Angie, hoćeš mi dati malo da probam? Naravno da ne, to je moja porcija. Bobby, drži. Hvala Stephanie. Angie, eto ti. Laku noć. Super, možemo pojesti njen čips. Dobili ste crvene papričice. Kakav užas. Kako ćete ih jesti? Bobby, jesi li smislio nešto? Dobio si najmanju papričicu. Možda ti ništa neće biti. Sad ćemo vidjeti. Jao, odvratno. Sve mi gori ustima, u pomoć. Spasit ću Bobija. Ne, ja ću. Sam ću sebe spasiti. Da, osjećam se bolje. Angie, na tebe red. Stvarno? Neću preživeti. Dobro, probat ću, ali samo malo. O, ne. Sve mi gori. Gorim. Ostala je samo Stephanie. Jao, jadna Stephanie. Bežimo odavde. Nadam se da će ostati živa. Čekajte, šta je to? Skittles? Stvarno, u moje papričice su bombone? Jao, prelepe su. Drugari, vraćajte se. U stvari, ne morate, sama ću sve pojesti. Šta ćete dobiti ovog puta? Oho, to je lubenica. Stephanie je dobila nekoliko malih lubenica, baš su slatke. Angie je dobila ogromnu lubenicu. Hoćeš moći da je pojedeš? A kod Bobby je srednja lubenica. O, već želi da je proba. Jedva čekam da saznam njen ukus. Ali prvo ću je očistiti da bi mi bilo zgodnije jesti.
Jao, to je baš zanimljivo. Sviđa mi se da radim motornom testerom. Čak mi je drago što sam dobila malu lubenicu. Cool, lubenica bez kore liči na roza loptu. Ups, razbio sam lubenicu, a nisam je ni probao. Dakle, moram shvatiti gdje je najtanje mjesto. O, evo ga. I ja. Ups, zaglavila sam se. U pomoć. Sad ću te izvući. Jao, ne ide mi. Stefani, šta da radimo? Treba nešto smisliti. Tačno. Angie, lepo ti stoji lubenica na glavi. Izvini, ali ne možemo da ne uradimo to. Baš si smešna. Jao, to je brokoli. Kakav užas. Bobby, što si tako srećan? Bobby je baš čudan, a niko ne voli brokoli. Muka mi je od jednog pogleda na brokoli. Moram što brže da ga pojedem i zaboravim na to. Uj, odvratno. Šta je, sad ćete i vi jesti brokoli? Stefani, nastavi. Jao, izgleda zaista grozno. Podsjeća me na zeleno čudovište iz mojih noćnih mora. Uj, odvratno. Ne mogu to jesti. Bobby, izvini. Jao, jesam li to ja uradila? Oho, brokoli može biti lepo. Ostavit ću sebi za uspomenu. Sad ću brzo srediti ovaj brokoli. Kako vam se sviđa moja zelena perika, a? Dakle, moram brže probati. O da, to je super. Obožavam brokoli. Što me tako gledate? Brokoli je cool. I ja sam cool. Oho, šta su vam ovaj put dali? Svi imate mali Oreo. A šta ćeš raditi sa njim, Stefani? Imam povećavajući blaster. Sad ću stvoriti sebi odgovarajuću veličinu. Super! Stefani, a mogu li ja da probam? Super, sad ću ja povećati svoj Oreo. Želim još veći kolač. Može li još malo? O, da. Ovo je prava veličina za mene. Sad ću probati. O, ludo ukusno. Stvarno mi se sviđa. Smislio sam nešto. I ja ću povećati svoj kolač. Ali napravit ću najveći Oreo na svetu. Da, treba mi još. Jao, a gdje mi je kolač? Eto ti, trebao si pristati na srednji kolač. O ne, ogroman kolač je pao na mene. Bitno je da je tu. Devojke, poslužite se. Angie, Bobby, čao. A vi ste u novom izazovu od Kaza za. Podignite svoje poklopce. Ogromna poluga zlata. I kod mene isto. Nadam se da je kod mene ipak čokolada. Jede mi se nešto slatko. Ozbiljno? Ukus je odličan. Sviđa mi se ovo čokoladno zlato. Angie, savjetujem ti da probaš to jednom. A kakvo zlato ti imaš? Sad ćemo saznati. Joj, kako boli. Bobby, pogledaj. Svi zubi su mi ispali. Ovo zlato je vrlo tvrdo. Sad ćemo nešto smisliti. O, tačno. 2 dana sam studirao za zubara. Sad ću ti vratiti sve zube. Daj ih ovamo. Ne sumnjaj u mene. Šta ću mi ovi strašni zubi? Daj mi bolje to zlato. Tako je bolje. Pokaži svima svoj osmeh, Angie. Osmeh od $1.000.000. Pitam se šta je ispod poklopaca ovaj put. Ko će biti prvi? O, dobra ideja skidati poklopce zatvorenih očiju, Angie. Iako Angie krši svoje pravila, viriš ispod poklopca dok Bobby ne vidi, to nije lepo. Baš me briga, ne treba mi crvena paprika. Bobby, skidamo. Dobila sam čokoladnu papriku kako neočekivano. A kod mene? Prava, o ne. Ne brini, Bobby. Neko ima više sreće, neko manje. To je normalno. Sad ću probati svoju slatku papričicu. Super. Bobby, sad ti. Ok, probat ću, ali samo malo. U stvari, čekajte. To je čokolada unutra. Angie, ja sam dobio slatku papriku, a tvoja je zapravo ljuta. Šta? Ne mogu da verujem. To je stvarno prava paprika prekrivena čokoladom. Šta da radim?
Sva gorim iznutra. Sad ću nešto smisliti. O, cool. Hvala, Bobby, ali to nije pomoglo. O, evo prskalice sa vodom. O da, lakše mi je. Angie, vratio sam se i doneo kantu mleka. Joj, Bobby, hvala ti, ali nisam više gorela. Samo si me polio mlekom. Skidajte poklopce. Šta je tamo? Bobby izgleda veoma zadovoljno. Pop-it izgleda kao pravi. A vidim da si veoma srećan. A šta je Angie dobila? I kod tebe Pop-it. Isti kao i kod Bobby, ali čiji je Stevie? Sad ću probati svoj. Fuj, gumenije. Imam pravi Pop-it. A htjela sam slatko. Šta ste tamo pronašli? Oho, dugme sa upitnikom. Pritisnite ga. Oho, pojavila se Coca-Cola. Ali gdje je prava, a gdje je čokoladna? Moja je sigurno čokoladna. Prelepo. Unutra je čokoladni sirup. Kako vam se sviđa moj osmeh? Pala mi je na pamet dobra ideja. Želim da prelijem čokoladu u Pop-it. Da bih dobila čokoladni Pop-it, stavljam u zamrzivač i čekam. O, baš me zanima šta će ispasti. Gotovo. Mogu ga vaditi i probati. Čokoladni Pop-it je spreman. Jao, kako je lijep. U njemu su još i slatkiše. Moram to odmah probati. Bobby, skloni ruke. To je moja čokolada. Neću ti ništa dati. O, da, divno. Angie, molim te, daj mi malo. Nisam znao da si takva cecija. O, imam i ja ideju. Ja ću napraviti Pop-it od kole. Sipat ću kolu unutra i staviti to sve u zamrzivač. Molit ćeš me da ti dam da probam. To je to. Jesi vidjela ovo? Treba samo skinuti Pop-it. Gledaj. Još malo. Gotovo. Jau. Bobby, udario si me. Pogledaj mi obraz. Sad imam crveni otisak na njemu. Ali oprostit ću ti ako mi daš da probam tvoj Pop-it. Pa dobro, ali samo malo. Sad će se zalepiti. Bobby, zalepila sam se. Pomozi mi. Bobby je zauzet. Trenutno uživa u čokoladnom Pop-itu. Bobby, to je moj Pop-it. Pomozi mi. Kako boli? Drugari, jeste li dobro? Jeste li skinuli Pop-it? A je li Angie jezik na mestu? Šta ste dobili ovog puta? Angie, šta ti je sa licem? Pokaži šta si dobila. Kaktus? Izgleda čudno. A Bobby je dobio? Također kaktus. Izgleda kao pravi. Probajte. Joj, moje sigurno pravi. Bobby je gubitnik. Dobio je pravi kaktus. Blago meni. A brzo ću pojesti svoj kaktus. Probat ću prvo iglice. Prelepe su. Poješću sve iglice. O, da. Eto, ostala je jedna iglica i nju ću pojesti. Ej! Pomoći ću ti. Da li ti je žao jedne iglice za mene? Pa dobro, ja imam još ceo kaktus. O, baš je ukusan. Nešto mi se zaglavilo između zuba. Angie, uplašit će sve gledaoce. Bolje nemoj da se smeješ. Jao, treba probati svoj kaktus. Šta se smeješ? Tačno, treba ga samo obrijati. To je logično. Još malo. Gotovo. Jao, bez iglice izgleda još strašnije. Ali imam dobru ideju. Ne želim jesti kaktus, ali ga mogu popiti. Sad ću probati njegov sok. Stavit ću malo ukrasa i to je to. Ajoj, fuj, to je odvratno. Hoću ja. Bobby, mogu li probati? Super, hvala. Sad ću probati sok od kaktusa. Osvežava. Fuj, Bobby, zašto mi nisi rekao da je ukus odvratan? Povratit ću.
Jedva čekam da saznam šta je ispod poklopaca. Angie je potpuno oduševljena. Šta je tamo? iPhone? A šta je Bobby dobio? Čokoladni iPhone. Super! Još nikad nisam jeo telefone. Miriše prelepo. Sad ću ga probati. Neverovatno. Bobby tako privlačno jede. Šteta što sam ja dobila pravi telefon. Sad ću izvaditi sve slatkiše iz njega. Wow, Kit Kat! O, Skittles! Angie, mogu li dobiti malo tvojeg slatkiša? Molim te. Šta? A ne, to je sve za mene. Šta je ovo? Buba švaba? Bobby, teo si slatkiš, jel da? Hvataj! Hvala, Angie. O, šta je to? Buba švaba? O, ne. Jo, buba švaba mi je ustima. Odvratno. Neću ti više ništa dati, Bobby. Jao, a na tvojoj glavi je buba švaba. O, šta? Na mojoj glavi? U pomoć. Jel otišla? Da, otišla je. Sad mogu na miru jesti svoje slatkiše. Obožavam Kit Kat. Ko će biti prvi, Bobby? Požuri. O, to je kamera. Super. Slikat ćemo se. Angie, hoćeš da me slikaš? Hajde, poziram. Jel dobro ispalo? Daj da vidim. O, ova slika će skupiti puno lajkova. A slikaj sad ti mene. Nema problema. Hajde još. Menjaj poze. O, lepo ti stoju naočare. Wow, Angie. Vidim, baš si smešna ovde. Šta? O, kakav užas, Bobby. Obriši ih. Angie, ne brini, ti si najlepša. To Bobby nema pojma da slika. Šta si dobila? Čokoladna kamera? Ups, nešto sam slikala. Moje naočare su postale čokoladne. Ja ću ih pojesti. O, baš su ukusne. Šta, Angie? Naočare? Ne, moje su. Pa dobro. Imam kameru koja sve pretvara u čokoladu. Sad ću pretvoriti svoju patiku. Gledaj. Op, gotovo. Sad ću je probati. Kako slatko. Baš mi se sviđa. O, a ovo ću uzeti sebi. To je moja patika. Ja ću je pojesti. Šta je, Bobby? A možeš li da slikaš moju kameru? Zašto ne? Onda ću to sam učiniti. Angie, što si tako dosadna? Ups, Angie je postala čokoladna. Izgleda baš ukusno. Probat ću njenu ruku. Čokoladna Angie mi se dopada više nego prava.